U sedmoj epizodi ćete gledati. U rubrici Mali zbun Lola Radivojević. Pregled nedelje domaći turnir. Razgovor sa novom prvakinjom Srbije Fatmom Idrizović. Razgovor sa takmičarima Beogradskog TK Fair Play. Razgovor sa metalnim trenerom Ljubicom Jovanović. Pogledajte kako uživaju deca na kampu TK Đukiću na Zlatiboru. Pregled nedelje međunarodni turnir. U rubrici Mali zbun Mija Ristić. Kondicijne vežbe u premium tenisu TK Drill i teniskom centru Pro Coach. Volej. Federer. Čokolada. Trening. Čarapova. Zverev. Pizza. Ništa više. Pobednica letnjeg prvenstva Srbije do 14 godina je Fatma Idrizović, a Darija Šuvirđonkova je osvojila drugo mesto. Treće mesto su osvojile Dorotea Milosavljević i Mija Ristić. David Rakić je pobednik Kopa Beograda do 14 godina u TK Lokomotiva, a drugi je Mateja Stefanović. Vlada Ponomarenko je osvojila Opa Beograda do 14 godina u TK Banjica, a Nevena Janošević je druga. Danilo Jovanović je osvojio Opa Zaječara do 12 godina, drugi je Ognjen Milenović. Jelena Korać i Ugljača Sofrenović su pobednici Opa Beograda do 10 godina u reket klubu. Drugo mesto su osvojili Dragica Stevanović i Pavle Stojiljković. Pobednici Opa Zaječara do 10 godina su Vila Antonina Milisavljević i Janko Mladenović. Fatma, čestitam ti na tituli, stvarno je bilo pravo finale, vas dve ste bile i nositeljke i osvojile stvarno puno titula ove godine. I ovde je bilo još devojčica koje su takođe osvajale titula. Čini mi se da vaši pehari baš imaju težinu i da ovo prvenstvo nije skoro bilo ovako jako. Šta ti misliš o kvalitetu prvenstva? Ja sam jako zadovoljna kako sam odigrala, državno je bilo na jako visokom nivou i sve devojčice su odigrale najbolje što su mogle. U finalu sam dala sve od sebe da pobedim i moj rad se isplatio. Nije bilo lako, prvi set je baš ono do 4-4 bilo. Da, prvi set je bio baš težak, drugi set sam sve malo opustila, malo sam bolje odigrala, opustila sam ruku i to. Reci mi sada, imaš nekoliko titula i u Bugarskoj, dve titule u Turskoj. Koje su sad planovi za naredni period? Pa sad idem za reprezentaciju i onda posle toga idem u Pariz. Posle toga ćemo da pripremi još neki plan. Znaš da ovde blizu ima bazen? Vi ste se kupali uz noju lica svoga? Nemam baš sad vremena da idem. Nemaš vremena, ja? Ali će tokom leta biti malo vremena da ugrabiš? Teško. Makar negde u Turskoj ili negde? E, dobro. Srećno na svim turnirima. Hvala. Pa igrao sam Čačak, to sam osvojio, pa posle toga sam igrao državno Bosne i Hercegovine, to sam takođe osvojio. Pa sam igrao etu u Tuzli, igrao sam finale, izgubio sam od Hiženga. Da, on je baš visoki. Sad sam igrao u Čačku, eto nisam neki rezultat imao jer me valjda stigao umor. Da, ne može baš. Pa šta se to dogodilo u zadnjih dva meseca da je onako nešto kliknulo ili je to neki kontinuitet rada? Treniram sa Radetom, naravno. Aha, dobro. Znači kondicija, sve se... Jel osjetiš malo razliku na terenu? Dobro, dobro. I šta je bilo najteže od tih turnira, šta je bilo najteže osvojiti? Pa državno. Jaka konkurencija. Pa. Da, jeste. Video sam da si baš dobro igrače pobedio. Da, pobedio sam Ahmeda Hurtića, od kog sam do sad 5 puta izgubio. Aha, super. Head to head je sad bolji. Da. Hvala ti. Nevena, ti se sad nešto nisi puno takmičila, ali jel si spremna za državno sad do 16? Ja sam spremna sad do državno do 16. I? Pa ništa. Posle toga idemo na kamp na Taru, a nakon to nam je pripremni kamp. Posle idemo, igram Niš,
Pa Nikšić i Podgoricu. To je znači plan? Da. Dobro. A za državno ćeš igrati i dubli single? Pa... vidjet ću. Ne znaš još. Ne znam. Ti si na državnom, sada učestvuješ još uvek u dublu, ili tako? Uh-huh. A single, onako nisi baš prezadovoljna koliko, koliko znam. A ovaj, šta slede sada od turnira, jel ti poznate? To je državno do 16 i... I to ćeš učestvati? Uh-huh. Da, a posle ne znam šta. Neke međunarodne? Da, verovatno. Dobro. Srećno na svim turnirima. Taj strah je, mora, potrebno je vreme da se eliminiše strah. Kako dolazimo do toga? Tako što se otklanja mentalni naboj koji je, do koga je došlo godinama koliko dete trenira već, ali je moguće eliminisati ga. Naravno, mi ne možemo da utičemo na očekivanje roditelja. Ja kad radim, radim sa igračom i onda sad treba da promenimo osjećanja igrača, odnosno deteta. I radi, postoje razne relaksacione vežbice gde oni mogu da prizovu neko stanje opuštenosti, smirenosti i da potpuno uđu fokusirani igrač. Jovanović je osvojio titul na U14 turniru Čačak Open 2018. Tijana Sretenović je osvojila drugo mesto u singlu i titulu dublu, Andreja Vradović treće mesto u singlu. Anđelija Marković je osvojila drugo mesto u singlu i titulu dublu na U12 turniru u Prijedoru. Milan Matović je osvojio drugo mesto u singlu i titulu dublu, a Tamara Kostić i Fran Rakonić su pobednici u singlu. Dimitrije Zupac i Stefan Popović su osvojili drugo mesto u dublu na tradicionalnom turniru 54. Turneo Avenir u Milanu. Luka Maletić i Ranija Musić su osvojili prvenstvo Republike Srpske do 14 godina u TK Banja Luka. Drugo mesto su osvojili Anastasija Ignatić i Amar Kolić. Volej. Nadal. Vanila. Šarapova. Šapovalov. Giros. Bilo teško? Da. Giros ili pizza?